Pa ideja za posjetu arhivu je tema koja nam predstoji, ispoznavanje prirode i društva, našu prošlost. Deci malo dalje ta tema prošlosti, način na koji se čuvaju podaci, nešto što je njima baš daleko, tako da smo imali ideju da deca vide gde se sve to čuva, gde mogu da se nađu ti dokumenti, podaci o našoj prošlosti, a sad nam predstoji onaj deo učionici. Naravno, ovo je dobra priprema i za peti razred kada ih bukvalno i očekuje predmet istorija. Ono što je istorija jeste ovo ovde u ovim rafovima, naravno i na drugim mestima, ali ovo je jedan deo istorije. Jeste, ovo je jedan deo istorije. Istorija može da bude vrlo zanimljiva kad se deci približi. Tako da se mi trudimo na svaki mogući način da im dočaramo ono što je bilo nekada. Poseta muzeju, poseta arhivu, poseta tim nekim spomenicima naše kulture je prilika da se deci to dočara. Drugačije deca doživljavaju kada izađu iz školskih klupa i kada vide na licu mesta ono što, o čemu se piše u knjigama i o čemu razgovarate na času. Naravno, to nam je bila ideja da sprovedemo.